Mark, moje ime je Ana Marković i dobrodošli vas na moj kanal. Danas sam veoma uzbuđena da vam pokažem jedan paket koji mi je stigao iz Japana, odnosno iz Tokija. Da, i ono s čim sam došla iz škola odlučila sam da ga otvorim zato što mi se često dešava da otvaram poklon i tek onda da ih pokažem u videu, ali sada otvaramo i imam prvi utisak je bukvalno odmah iz ovoga ispakovanja. Tako da, da, ako vam se dopada ovaj video, lajkujte dole ispod, proverite opis za moje društvene mreže i informacije u videu i prijatelj sam uvijek ako još uvijek niste prijavljeni. I hajde da počnemo, jako sam uzbuđena da ga otvorim, sorry, ne znam ni kako ću, nemam nikakve makaze niti ništa sa sobom, tako da prvo ćemo da ga iscepamo nekako, ako je to moguće. U, jeste, super. Okej. Znači, ovo je došlo s Tokija, samo to uglavnom piše. I da piše Nippon, zato nije slatko. O, wow. Wow, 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 šta je ovo? Jao. O, oh my god. Jao, ljudi, on je poslao mom bratu. A, mala figurina. Jao, ima da bude toliko srećan kad bude video, bože. Jao, i jao, i još jedna Pikachu. O, moj Bože! A šta je ovo? Ovo je za mene. Jao, vidi ti to! Lip and cheek cream. O, koliko dobro! Pogledajte mi ovo. Ovo je neka kao, pa, ja bih rekla pomada, ali kao onaj tečni, tečno rumenilo. I rekla bih tečni karmin. Jao, što je lepo. Ne znam da li da ga otvorim iz ovog pakovanja, malo mi je žao. Ali dobro, poslije ću da ga vratim nazad, ako je to uopšte moguće. Čoveče, koliko je lepo. Jao. Evo ga. Pakovanje vrištim, znači pakovanje je toliko dobro. Da. O, Bože. Jao, pogledajte. Lele, a baš je lepo boja. Čudno, nema nikakav miris. Bukvalno nikakav miris. Veoma je mekano. Pigmentovane su za rumenilo, čak i nije loša. Jako mi se dopada ovo. Jao, koliko to. I imam još jednu paletu senka. Ova je Cathay Dark & Night palette i također pokazuje sve, ima i za potpuno uputstva gdje se što stavio, to je toliko cool. I, samo sekund. Vidite to. Wow, pogledajte bio. Znači, pakovanje su toliko dobra, znači, oh my god. I to je paleta senki. Ima tamno brown, odnosno tamno brown, tamno plava i neka maslinasta nijansa i bela. I četkica je poprilično simpatična, pošto jedna ima kao oštri i ovaj deo. Baš me interesuje pigmentovana senkica, pošto nemam nikakve očekivanja. Pigmentovanost čak i nije loša. Pigmentovanost je poprilično dobra, o bože, pogledajte mi ovo. Impresionila sam. Znači imate kao neki kremasti produkt. To je Wet Shadow Base. A imate i bazu, čoveče. I tako izgleda tu. Znači, te dve palete. I maskara. Opa! Šta piše ovdje? Mislite li ja si na paku fusa borimo? Ovo je neka misteriozna maskara, wow! Za duge i za volumen, za duge i podignute trepavice. Četkica koja razdvaja trepavicu jednu drugu. Opa, impresivno! Jesus, ovo čak ima nešto teksta, veoma interesantno. A toliko mi je žao da otvaram pakovanje, toliko lepo! Holy shit, stani, stani. Oj, kako lepo. Wow! Ja ovo neću otvarati, jer kao što svi znamo, maskare toliko brzo odu. Mogu da verujem.
dobila sam ovaj broj, znači pogledajte pakovanje od ovog, ja vrištim. Čiza, znači ovo je i više nego dobro. Znači ja sam toliko srećna, ljudi, ja reći nemam. A Stefan je također dobio ove figurine. On je da bude toliko srećan čoveče, pogledajte ovo. Ima jedan kao, ima jedan figur žele koji je kao bed, koji je jedan kao ljut, a ovaj je, ne znam šta je ovo. Nažalost, ja ne znam, ali u potpunosti sam sigurna da on znam, obožava toliko Pokemon i te figurine. Znači, sigurna sam da će da bude presrećan. O, Bože! Ja ne znam da li da radim review 100%, moram da remiti look, ali toliko mi je žao da otvaram ovu masku. To je to, znači, puno se zahvaljujem Hiroko, znači Hiroko je ekstra. I zahvaljujem se vama, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Da, iako, opet ako još uvijek niste prijavljeni, prijavite se dole na subscribe button i ako naravno možete, ako želite još neki unboxing ili review, možete staviti u komentarima dole kao predlog i možete me pratiti na društvenim mrežama koje se nalaze u opisu ispod. To je to i da, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!